Nisam zlatnu medalju, nisam donesao. Nisi donio medalju? Nisam donesao. Ne, imaš je sigurno, oko vrata ne laži. Znaš kaj, baš sam mislio. Baš sam mislio je uzet da je onak Tomasu daju tam da je poljubim za grlju. Stigne trenirat. Stigne trenirat. Da. Evo, sad će. Bađi auto. Možete izlaznicu pogledati. Super da slikate, ne moram. Gospodino kojeg smo malo prije. Hej, vidimo. Kaj ima? Kako ti mi sveđaš? Evo, dobro. Ja sam baš rekao, ima još dvojca, kaj je Igor Štimac i Sven Vero, neka se još skijaju. Pa znaš kak je dobro, pa sve je ovo. Kaj, ja sam u kraju. Može. Evo nas na Sljemenu. Tako. Kiki, Ivana. Marija, tamo. I yours truly. Ma nije, ja.